Kada smo formirali Vladu Republike Srbije, a danas ćemo govoriti o više tema i neće kratko trajati konferencija za novinare, govorit ćemo o gotovo svim važnim političkim temama i ukratko o ekonomskim rezultatima. Kada smo formirali Vladu Republike Srbije, osnovni cilj koji smo pred sebe postavili bili su očuvanje mira i stabilnosti u Republici Srbiji i bilo je naše jedinstveno zalaganje za napredak, unapređenje srpske ekonomije i stvaranje uslova za bolji životni standard naših građana. Kako je sve krenulo kroz najteže poplave u našoj savremenoj istoriji, kroz teške spoljnopolitičke okolnosti, sukobe u Ukrajini, do sve većih narastujućih problema na Balkanskom poluostrvu, naši zadaci su se usložnjavali. Ipak uspeli smo da pokrenemo značajne ekonomske reforme, da u tim ekonomskim reformama postignemo veoma dobre rezultate. Ja ću vam reći da na današnji dan deficit Republike Srbije je 17,6 milijardi dinara, planirano je inače sa MMF-om. Ono što bi bio dobar rezultat za nas, da na kraju juna imamo deficit od 105 milijardi dinara. Naša su očekivanja da u junu, krajem juna, nećemo premašiti deficit od 28 milijardi, što znači da ćemo minimalno 77 milijardi imati što više u prihodima, što manje u rashodima. Za tih 77 milijardi, odnosno 625-630 miliona evra, država Srbija manje će se zadužiti i toliko će nam biti širi fiskalni prostor za bolji životni standard naših građana, za ulaganje u infrastrukturne projekte, a mi očekujemo i povećanje plate i penzije. O ekonomiji ću govoriti da na kraju, pošto ja znam ponovo da ste vi došli pre svega zbog najvažnijih političkih tema. Zašto sam ovo rekao? Zato što svi ti naši uspesi koje priznaje ceo svet, kao što znate, koje priznaju, a uskoro ćete moći to da pitate ovde u Beogradu, i jedino će ovde da prenoći gospođu Merkel, i to je velika čast za nas. Dobio sam poziv da 9. dan posle posete gospođe Merkel prvi put idem u posetu šefu Evropske vlade, šefu Evropske komisije, gospodinu Jean-Claude Junckeru. Moći ćete sve njih da pitate, ja mislim da postoji nešto što je nepodeljeno, a to je podrška srpskim ekonomskim reformama. Da bismo mi nastavili uspešno te reforme da provodimo, nama je veoma potrebna, preko potrebna, puna stabilnost, i ne samo u Republici Srbiji, već u celom regionu. To je od najvećeg, to je od vitalnog interesa za Republiku Srbiju. Nažalost, i pre nekoliko nedelja, kada sam vam se poslednji put obraćao na ovakav način, rekao sam da jedine strahove imamo u pogledu političkih prilika ili neprilika, kako na Balkanu, tako u Evropi i u svetu. I kao što vidite od finansijske situacije u Grčkoj, velikih problema i terorističkih akata u Makedoniji, do politički veoma nestabilne situacije u Bosni i Hercegovini, stvari se polako, nažalost, po sve nas komplikuju. Kada tome dodate i hapšenja gospode Orića i Haradinaja, onda to postaje malo čudno kako se sve u kratkom vremenu zbiva, i to neposredno pred nastavak naših razgovora sa kosovsko-metohijskim Albancima 23. i pred 20-godišnjicu obeležavanja zločina u Srebrenici 11. jula. Istovremeno, naše komšije sa kojima smo mnogo toga uložili i mnogo toga napravili i uradili da otklonimo sve barijere, sve nesporazume i sve nerazumevanja, i ogromnu energiju dali da bismo sa Mađarima imali najbliže odnose, i da ste me juče pitali, ja bih rekao da nikada bolje odnose sa Mađarskom ili sa Mađarima u Srbiji nismo imali u svojoj istoriji, onda je došla do ideje da se pravi zid prema Srbiji. Zbog čega? Zbog sirijskih migranata. Tako da nam se mnogo problema skupilo, i da je jedan od tih problema, bilo bi mnogo
za našu malu zemlju, a ovako kad ih se skupi ne desetak, već desetine, onda prosto se postavlja pitanje možemo li mi sa tim da se izborimo. Moj odgovor je možemo i uspećemo da se izborimo. Razgovarat ću sa Viktorom Orbanom, iako znam da je on obećanja dao sopstvenoj javnosti, da je tvrd političar, molit ću i tražit ću u ime Srbije da se taj zid ne podiže, da pokušamo da pronađemo neka druga zajednička rešenja, jer Srbija neće da podiže zidove ni prema kome u regionu, jer da se mi ponašamo na isti način, možemo da podignemo zid prema Makedoniji i Bugarskoj, ne znam šta će onda. I Evropska unija da radi i svi drugi. Ne razumem odgovor naših evropskih prijatelja u kojima kažu mi možemo da konstatujemo sa žaljenjem da se nešto dešava ili se ne dešava i to je sve što možemo. To znači da svako neodgovorno postupanje ili ponašanje u stvari neće biti sankcionisano i da svako može da čini šta mu je volje. Ja verujem da je 61. godina, to je godina kada je podignut poslednji zid u Evropi, davno prošlo vreme i da to prosto bez obzira na velike razloge i velike muke i probleme u kojima razumem premijera Orbana i koji nemaju veze sa nama, da to ipak ne može i neće da se ponovi. Srbija se nalazi na evropskom putu. Ja ovo što govorim, ne govorim zato što to voli neko da čuje. Postoji 90% političara, onih koji bi da dođu na vlast ili onih koji bi da ostanu na vlasti, da se umile i da odobrovolje neke strance time što će to da ponavljaju kao Paja Patak svaki dan, a da ništa po tim tačno ne misle i da ne znaju šta po tim podrazumevaju, ali ja želim usijanim glavama u našoj zemlji da kažem da emocije mogu da nam budu gde god hoćete, ali da mi 64% trgovinske razmene imamo sa Evropskom unijom, da 17% imamo u regionu, dakle, pa vi pogledajte, to je više od 4/5 ukupne razmene za Srbiju. Neću da govorim o vrednostima i o svemu drugom. Samo kad govorim o preživljavanju, to moraju da znaju oni koji svakoga dana govore najlošije o Evropskoj uniji. Zato se trudimo da ispunimo sve standarde, zato se trudimo da ispunimo sve uslove zbog nas, a ne zbog njih. A vidjet ćete i kasnije da nimalo ne volim da se dodvoravam strancima. Naprotiv, volim da se dodvoravam onima sa kojima živimo i onima za koje mnogi smatraju da bi mi trebalo da ih gazimo, a više volim da se suprotstavljam onima koji za sebe misle da su veliki i najveći. Ono što je za nas predstojeći veliki cilj i zadatak jeste 23. Pre toga ćemo imati Expo u Milanu. Očekujem da ću se sresti sa italijanskim premijerom Rencijem. A onda sledi 23. 23. je važan dan za našu zemlju, jer mislim da će oči celoga sveta biti uprte u Brisel. Tehnički razgovori teku. Srpska strana se bori zaista da se postignu kompromisi. Vi znate da ja nikada ne volim da kritikujem drugu stranu, iako je to poželjno i najjednostavnije za sticanje političkih poena. Jedino što mogu da kažem to je da je za uspešan rezultat za tango uvek potrebno dvoje. Mi ćemo u Briselu da se borimo za naše nacionalne i državne interese, interese cele Srbije, ali i interese kosovsko-metohijskih Srba. Ne mogu da vam kažem da li ćemo dogovore postići ili ne, jer to zavisi od rešenja koje će biti predloženo. U svakom slučaju biće to veoma težak dan za nas, ali verujem da ćemo doći sa dobrim i pozitivnim rezultatima. Od tog 23. nam zavisi brzina otvaranja poglavlja, od tog 23. nam zavisi, ako hoćete, dobrim delom da se vratim na ono sa čim smo počeli, i investiciona i ukupna ekonomska klima, zato što stvaranje političke stabilnosti i sigurnosti je najvažniji uslov, conditio sine qua non, za ekonomski prosperitet. Dolazimo do
Srebrenice. Hemingway je rekao da je hrabrost gordost pod pritiskom. Ja ću danas da govorim o odnosu Srba i Bošnjaka. Zamolit ću i Bošnjake da me posebno saslušaju, iako znam da to u Srbiji samo odnosi glasove, a svakako ne donosi, ali sam ovde da bismo vodili zemlju napred, a ne da bismo brinuli o nekim drugim stvarima. I ovo što ću danas da iznesem je platforma ne samo koja je dogovorena u vladi Srbije, već koja je dogovorena i sa predsednikom Republike Srbije, gospodinom Tomislavom Nikolićem. U Srebrenici se dogodio težak zločin, jezivi zločin, i Srbi kao mnogostradalni narod, kao narod koji je od balkanskih ratova, prvog, drugog svetskog rata, ratova 90-ih, svakako narod koji je najviše stradao, da bi pokazao svoju veličinu, mora nedvosmisleno da pokaže da poštuje tuđu patnju i tuđi bol. To što ćemo da veličamo svoje žrtve, a i to ne umemo, a da ni podaštavamo tuđi bol i patnju, nigde nas neće odvesti. Upravo zato mi moramo više nego bilo ko. I ne zato što nam to kažu neki stranci. Jer vidjet ćete i sami da mi je odnos prema rezoluciji drugačiji od toga. Mi moramo više nego bilo ko da pokažemo, da poštujemo muke, patnju, bol. Ako hoćete da razumemo i mržnju mnogih Bošnjaka prema nama koji su kroz pakao Srebrenice prošli. Zašto mi to moramo da uradimo? Mi Bošnjaci od balkanskih ratova smo često bili na različitim stranama. U Podrinju je to neprijateljstvo bilo toliko da gotovo nikada žive nismo razmenjivali. Samo mrtve smo prebrojavali, i jedni i drugi. Nekada su jedni stradali više, nekada su drugi stradali više. Hoćemo li to da radimo i u budućnosti? Je li nam potreban bilo ko sa strane ko će da nam drži pridike kakvi naši odnosi treba da budu? Hoćemo li da se prebrojavamo pa da Srbi dično viču kako nas je 8,2 miliona na Balkanu, a Bošnjaka 2,8, a Bošnjaci će da viču kako ih je značajno više na teritoriji Bosne, pa da opet ulazimo u ratove? Da nam ponovo reke krvave budu a da posle toga opet moramo da živimo zajedno. Upravo zato mi Srbi nećemo da krijemo prezir i nećemo prestati da se borimo protiv onih koji su okaljali obraz srpskom rodu i učestvovali u jednom od najtežih zločina kakav je bio ovaj u Srebrenici. Do sada smo uhapsili 12 lica, 4 pravosnažno osuđena, 8 je u pritvoru, jedno lice je oslobođeno. Mi ćemo sa tim poslom da nastavimo. Ali nećemo da krijemo i da se pravimo da ne vidimo ili da pokušamo da relativizujemo taj zločin. To je veliki i strašan zločin. Upravo zato ja smatram da je trebalo da se radi na pomirenju, a ne na dodatnoj destabilizaciji u regionu. Predlozi rezolucija koji dolaze sa strane nisu doneli pomirenje u region. Naprotiv, doneli su dodatne tenzije. Prepune su političkih i pravnih kvalifikacija, ne priča o ljudskim tragedijama. Zato srpska vlada, iako je niko ni za što i ne pita, ne možemo da glasamo ni za ni protiv u Savetu bezbednosti, ne može da podrži rezoluciju koja je predložena. Ali sam zato kao predsednik vlade Republike Srbije u dogovoru postignutom sa svim institucijama
spreman da pognem i da sagnem svoju glavu, da pokažem kakav odnos imamo prema nevinim srebreničkim žrtvama, da bi Srbi, onih 99,99% Srba koji nisu učestvovali u takvom zločinu, mogli da idu uzdignute glave i uzdignuta čela ma gde u svetu da se nalaze. To znači ako Bošnjaci budu želeli, ako to za njih ne bude predstavljalo dodatnu poteškoću, kao neko ko smatra jednim od osnovnih ciljeva svoje politike mir i pomirenje između Srba i Bošnjaka, uprkos ovakvom našem odnosu prema rezoluciji, biću spreman da odam počast muslimanskim i bošnjačkim žrtvama u Srebrenici. Želim na kraju da se obratim posebno Bošnjacima. Bošnjacima koji žive u Srbiji, Bošnjacima koji žive u Bosni i Hercegovini. Od vlade Srbije i od mene lično imate ispruženu ruku. Ispruženu ruku da uređujemo odnose. Ruku kojom treba da napravimo mir zbog nas i naše dece. Ruku koju nikada neće dovoljno moći da razumeju, jer će koristiti to za svoje političke potrebe. Koristit će i vas i nas Srbe. Neki sa strane. Ovo je samo za nas da uredimo naš život, jer narednih 100 i 200 godina živećemo jedni sa drugima, ne jedni pored drugih. I ne možemo da se odvojimo. Ja vas samo molim da tu ruku ne odbijate, iako znam koliko je strasti danas u vama, koliko ljutnje, baš kao što znam koliko je ljutnje kod Srba koji ovo slušaju i misle u sebi, evo ga opet neko ko neće da se izbori samo za nas Srbe, već razmišlja i o nekome drugom. Što se tiče optužnica, ćutali smo danima. Nije reč o optužnicama. Reč je naravno o pojedincima i pojedinačnim slučajevima. Neki su putovali 50 puta, neki 70 puta, pa nisu zaustavljani. Sad su zaustavljeni. Pročitaću vam samo deo, pa mi vi recite da li smatrate, i to posebno pitam Bošnjake, ali i Srbe, da li smatrate da država Srbija sme da odustane od zahteva za izručenje gospodina Orića. Pročitaću vam samo deo rešenja o sprovođenju istrage. Reč je o selu Zalazje. Podelile su se dve grupe pripadnika jedinice Kondori, muslimanske jedinice iz Srebrenice. Naser Orić je održao pozdravni govor i izdao naređenje da se krene u napad na Zalazje, da se srpsko stanovništvo potpuno protera sa teritorije opštine Srebrenica rečima, citiramo: napadamo na Zalazje da se istaraju Srbi i četnici iz Srebrenice. Imate odrešene ruke, u slučaju da nekog zarobite, možete mu raditi šta god hoćete, što stignete, čistite, čistite, samo da oslobodimo, da ih otjeramo odatle, ne ostavljajte ni kokoši, ni svinje, ništa ne ostavljajte. Tom prilikom, grupa od nekoliko pripadnika TO Srebrenice, jedinice Kondori, među kojima su bili Tursunović Zulfo, Orić Naser, Mandža Smajo, Mandža Mujo, Stočević Mustafa, ako mogu da vas zamolim samo za malo pažnje, molim vas. Ako vam nije interesantno, molim vas, sačekajte ispred. Izvesni Mrki, kao i drugi za sada neidentifikovani pripadnici TO Srebrenice i Kondora, zarobili su grupu od 8 civila, 7 muškaraca i jednu ženu. Odveli ih do proširenja na putu koji vodi prema Srebrenici, usput ih udarajući i psujući, tako da je zarobljena žena nekoliko puta usled udaraca padala i ponovo se dizala, gde su ih zaustavili, opkolili i svi zajedno istovremeno udarali kundacima, šakama i nogama, uzvikujući: izvinjavam se zbog ovoga što ću pročitam, jebem ti mater četničku, šta ćeš ti ovde. Zatim je Tursunović Zulfo po naredbi Naser Orića iz te grupe nožem, jednog po jednog, zaklao,
ukupno 6 muškaraca. A Milanović Radivojka, koja je sve vreme zapomagala nakon što je videla klanje, obratila se Orić Naseru rečima: "Nećeš valjda mene da ubiješ?" Na šta joj je osumnjičeni Orić Naser odgovorio: "Neću ja, nego će Čiča", misleći na Tursunović Zulfu, koju je odmah nakon toga i zaklao. Da bi osumnjičeni Orić Naser izdvojio iz grupe oštećenog Ilić Slobodana, pa ga udarcem nogu u predelu nogu oborio na zemlju, zatim u levom nogom klekao na grudi i obratio mu sa rečima: "Gde si, sudija? Hoćeš li sad suditi?" Potom izvadio nož koji je nosio vezan za desni butni mišić, nož jednom rukom prislonio ispod jednog oka, te udarcem druge ruke od gore u dršku noža iskopa oko. Prislonio nož ispod drugog oka, te mu na isti način iskopao i drugo oko. I na kraju ga potezom noža u predelu vrata preklao, pri čemu oštećen Ilić Slobodan nije ispustio nikakav krik. Tražite li od Srbije, tražite li od mene kao predsednika vlade da vršim pritisak na pravosudne organe Srbije da ne traže da se ovo procesuira? Ko to traži? Ko je taj majčin sin? Ko je taj na kugli zemaljskoj ko traži da se ovo ne procesuira? Imamo žive svedoke koji o ovome govore. Žive ljude. Sve sam spreman svaku cenu da platim za političku stabilnost ove zemlje. Pokažite mi tog ko može od ovoga da odustane. Je li cena da praštamo zločine? Ne praštamo ih našim ljudima. Ne praštamo ih nikome. Ne možemo da praštamo ni onima koji su oči vadili. I zato ponovo pozivam Bošnjake. Nije sudbina Aleksandra Vučića, Nasera Orića, Bakira i Izetbegovića važna. Važna je sudbina naših naroda. Mi, Bošnjaci, moramo da živimo u miru. Zaboravite na legende koje smo sami pravili i priče koje smo ispredali. Moramo da živimo u racionalnom svetu i da razmišljamo o budućnosti. Moramo da živimo drugačije živote, da bismo bili normalni. Izvinjavam se što sam bio otvoren i iskren. Ako me ovako kakav jesam, sa mojom pruženom rukom hoćete da vidite u Srebrenicu, ja ću tamo doći bez obzira na sve rizike posle reči koje sam danas izgovorio i za gospodina Orića i za rezoluciju koju su stranci spremali. Spremio sam još neke teme. Ali ne mogu sada, ako me pitate vi za ekonomiju, onda ću da nastavim o tom. Izvolite ako imate neko pitanje. Dobro, Marta Raskoršak, Televizija Slovenija. U čemu je taj slučaj Haradinaj drugačiji? Očigledno ga nećete tražiti, ako ste obavešteni, da li mu je bilo za to već suđeno u Hagu? Pa ne znam kako vi znate šta sve teče i kakve procedure teku. Imam ja ovde slučaj Haradinaja. No se i to me zanima kako teče iz vaše strane. Da li ste već tražili nešto? Mislim da ste nešto mislim već da su, poslali. Ili ste da su, možda pričali sa našim vlastima? Nisam pričao ni sa kim. Znate, za razliku od nekih evropskih zemalja, pa možda i vaše, mi se kod nas ne mešamo i pogotovo ne tako kako neki misle da bismo mi morali da se mešamo, to bi kod nas bila sramota da se mešamo u rad naših pravosudnih organa, ali mislim da je MUP upućen određeni dopis i da je stigao odgovor našeg MUP-a. Reč je o slučaju Okružnog suda u Beogradu, Veće za ratne zločine koji vodi sudija Milan Dilparić. Mislim da je reč o onoj romskoj koloni, da je to taj slučaj. To je naravno iz 2005. godine. 2004. godine, prostite. 1.9.2004. MUP je odgovorio ono što je od njega traženo. Nećete ga tražiti noći. MUP je odgovorio šta je tražena od njega informacija. Ministarstvo unutrašnjih poslova je prosledilo informaciju koja je od njega tražena. Pošto je ovako juče gospodin Vukčević rekao da je slučaj Haradinaj je drugačije od slučaja ovog. Drugačije je iz mnogo razloga drugačije, ali to nema veze sa našim odgovorima. Mi postupamo u skladu sa zahtevima koje dobijemo od nadležnih organa Švajcarske i Slovenije. Ali nesumnjivo da je drugačije. Ogromne su razlike u tim slučaju. Da li upućen zahtev za ekstradiciju Nasera Orića? To pitate naše nadležne organe, ali mislim da
Da li jeste ili nije, mislim da teško kad ovako nešto čujete, mislim da je veoma teško da se to izbegne. To je moja procena samo, naravno. Idro Seferi, izvoli, Idro. Hvala, mislim. Idro Seferi, Top Channel, albanska televizija. Zvučite iznenađeni kad pričate o hapšenju Ramuša Haradinaja i rekli ste da neko... Išao čovjek 70 puta svud po Evropi i svetu, pa se sad setili 3 dana pred pregovore. A ko je protiv vas? Ja pravo da vam kažem, nikad nisam verovao u teorije zavere, ali kao što vidite, lakše mi je da govorim protiv ideja pojedinih velikih sila i mnogo se lakše sa njima sukobljavam ako je potrebno nego što to volim da radim u regionu. I od mene niste čuli ništa loše, niti ću da kažem loše. Ni o gospodinu Izetbegoviću, niti ću da kažem nešto loše o Rami, niti ću da kažem nešto loše o Milanoviću, niti o Đukanoviću, ni o Gruevskom, o bilo kome, niti o Orbanu. Zato što je moj posao da vodim ovu zemlju, da vodim vladu Srbije na takav način da sa našim komšijama gradimo najbolje moguće odnose. I veoma sam pažljiv kada o nečemu govorim. Videli ste da se i ovo za gospodina Orića nigde nije pojavilo danima. Čekali smo da vidimo šta će da urade u Švajcarskoj. Nigde nismo hteli da podižemo tenzije zato što znamo kako će deo Bošnjaka da reaguje. Ali vas pitam, hoće neko da vrati oči Slobodanu Iliću? Kao što niko neće moći da vrati hiljade mrtvih ljudi u Srebrenici. I kao što ne razumem ni sebe od nekada, a ni mnoge druge koji nisu hteli da vide i da razumeju patnju i bol drugih. Kao što ne razumem one strance koji nam govore o tome, pa broje, pa kažu broj ljudi je taj. Pa da brojevima govorimo negde drugde biste imali i veće brojeve, samo neću da pričam o brojevima, nego da pričam o ljudskim tragedijama, o ljudskim dušama, o onome što je ostalo iza svih naših ratova, sukoba i svega drugog i da vidimo šta je to što možemo da radimo u budućnosti. Žana Vulajić, B92. Rekli ste da Srbija ne podržava rezoluciju, ali da li ćemo neke diplomatske korake podneti s obzirom da smo čuli da će se možda od Rusije tražiti da iskoristi pravo veta? Mi takvu odluku na vlade Republike Srbije nismo doneli. Mi smo doneli odluku da govorimo pošteno i da ni od koga i ni pred kim ništa ne krijemo. Ko zna kako će to da izgleda u finalnom obliku ta rezolucija, vidjet ćemo. Ali nas niko i ne pita, mi nismo član Saveta bezbednosti, kako bih vam rekao. Ovo sam rekao zato što se ne plašim, poštovana Žana, da kažem šta mislim o tome, uprkos činjenici da znam da 99% političara u Srbiji trči da se dodvori po raznim ambasadama nekome i da govori kako bi oni uradili nešto drugačije. Nisu me izabrale strane ambasade, izabrao me naš narod. I zato sam tražio i zato dok traje mandat ove vlade, dok sam predsednik vlade, zato ću insistirati na miru i najboljim odnosima s Bošnjacima. Ma kako i ma koliko me to koštalo u Srbiji i ma kako i ma koliko me to i bezbednostno koštalo u budućnosti. Branka Ristić, Sputnik Srbija, 2 pitanja. Na prvo ste donekle odgovorili u vezi toga da li ćete tražiti pomoć od Rusije u Savetu bezbednosti. Znači niste tražili i nemate namjeru. Mi smo obavestili svih 5 stalnih članica Saveta bezbednosti šta o tome mislimo. U jednom veoma kratkom pismenu. Da li ste među njima i Rusiju. Naravno. Da li ste možda sa predstavnicima Britanije pokušali nekim neformalnim putevima da razgovarate u vezi rezolucije? Nisam. Drugo pitanje vezano je za izjavu gospodina Dačića da je... Nisu se setili ni da mi je donesu pre nego što su je napisali. Znači... Ni da me pitaju šta o tome mislim. To nije u redu. Nikako. Nije. Bar ja tako mislim da nije u redu. Drugo pitanje je vezano za gasovod. Gospodin Dačić je rekao da je Evropska unija razgovarala sa Rusijom o gasovodu, da je to saznao od Rusa, gde mi nismo uključeni. Da li vi nešto znate o tom? Pozvao sam gospodina Dačića, njegova izjava je za mene bila iznenađenje. Rekao mi je da je to čuo na veoma važnom sastanku od čoveka koji svakako ima kredibilitet
Ja ne mogu da potvrdim da je to istina ili ne. U svakom slučaju, ako je to istina, to bi za nas bilo neprijatno iznenađenje, a ja ne mogu to da komentarišem jer prosto ne znam da li je istina ili ne. Dobro, i treće pitanje vezano za 23. briselske pregovore. Šta je ono što će najviše da kažemo da zapne na tim pregovorima? Da li je to zajednica srpskih opština ili broj? Zajednica srpskih opština, energetika, telekomunikacije i most na Ibru, sve četiri zajedno. Znači sve je pod znakom pitanja. Sve je pitanja. Veoma teško, da. U redu, hvala. Hvala vam. Jakša Šešić, Reuters, Jakša, izvolite. Moje pitanje je vezano za migrante. Vidite, 1. jula je zajednička sednica sa mađarskim premijerom Orbanom. Juče je makedonski parlament usvojio da migranti mogu 3 dana slobodno da borave i da prolaze kroz Makedoniju. Moje kolege su juče bile na jugu Srbije, Preševo, situacija je, ću da kažem, katastrofalna, tako da Srbija polako postaje usko grlo i, kako bih rekao, malte ne neka vrsta sabirnog centra za migrante. Ministar policije je danas rekao da je Srbija ispunila svoje kapacitete i da više nema šta da radi. Vaš komentar i malo više podataka o toj situaciji koju se Srbija našla, da ne kažem, u nebranom grožđu. Našli smo se u nebranom grožđu zato što se trudimo da poštujemo ljudska prava, da poštujemo prava migranata, očigledno više nego mnoge članice Evropske unije, pa ću samo da čekam kad će opet da dođu da nam sole pamet o zaštiti ljudskih prava. Mi ćemo svoje obaveze da ispunjavamo, da poštujemo prava tih ljudi, ali ti ljudi se nisu usmerili ka Srbiji, ti ljudi ne žele da ostanu u našoj zemlji. Ne znam šta bih vam rekao. Radit ćemo zajedno i sa našim evropskim partnerima. Danas sam o tome razgovarao i sa grupom 484, predstavnicima nevladine organizacije, da vidimo šta je po tom pitanju, što možemo da uradimo. Očigledno ćemo neke kapacitete morati da izdvojimo, ali da vidimo, Evropa mora da nam pruži odgovor na to. Ako neko misli da su zidovi odgovor na to u 21. veku, ja mislim da nisu. U svakom slučaju, mi ćemo svoj posao da radimo odgovorno i profesionalno. To je težak problem za sve te ljude, to je težak problem za celu Evropu, to je užasan problem za nas i kao i vi, video sam i fotografije, video snimke iz Preševa, zaista izuzetno teška situacija. Izvolite ako imate još neko pitanje. Natalija Ginić, Informer. Rekli ste da ako budu tražili od vas Bošnjaci, pojavit ćete se 11. jula u Srebrenici. Čini se da je njihov stav vrlo jasan. Da li sad ovako kad sumiramo sve, znači da ćete otići na obeležavanje zločina u Srebrenici 11. jula? Ne znam. Ili još uvek zavisi? Pa ne znam šta bih vam rekao. Neki kažu da sam dobrodošao, neki kažu da ne smem da dođem nikako, tako da... Ko kaže da su dobrodošli, ko kaže da niste? Pa neke sam slušao sinoć da su rekli od njihovih verskih lidera da sam dobrodošao. Načelnik Srebrenice je rekao da se ne pojavljujem ako Orić ne bude na slobodi. Tako da ja čekam da oni kažu što se mene, ne želim da idem i da bilo kome pravim nekakve probleme. Ako ne žele srpskog predstavnika i to je u redu, mi ćemo to da razumemo. Hvala. Ja sam ovim unapred samo želeo da izrazim sopstvenu spremnost, jer znate, onaj koji vodi vladu Srbije, taj mora da bude spreman svoju glavu da odnese, ali ne sme da bude spreman da na to tacni nosi Srbiju. Mislim da smo svojim odnosom i prema rezoluciji i prema pojedinim slučajima pokazali kako i koliko brinemo o Srbiji, a pojedine političke ličnosti i njihovi rejtinzi i njihov opstanak ne mislim da su naročito važni. Dakle, mi nismo ništa krili, mi smo, kao što vidite, nismo čekali da nam neko zabrani pa da kažemo, mi smo napred rekli. Ako to vama ne predstavlja problem, nama ne predstavlja problem da sagnemo glavu i da kažemo da ćemo sve zločince da kaznimo i da tražimo individualizaciju zločina, da nećemo da prihvatimo da su svi Srbi zločinci, da nećemo da prihvatimo da je srpski narod zločinački, da nećemo da prihvatimo da je Srbija zločinačka zemlja, ali da su postojali oni koji su činili najteže zločine i da sam za to spreman da sagnem glavu. Drugi su se izvinjavali, kažu zbog biznisa i zbog ne znam čega sve. Ja sam spreman da sagnem glavu i da odam počast nevinim žrtvama zato što mislim da to pokazuje poštovanje prema tom narodu
i mislim da oni osjećaju moju iskrenost i mislim da osjećaju da sam veoma ozbiljen kada o ovome govorim. Čiji stav će biti relevantan? Koji Bošnjaka u donošenju vaše odluke? Pa dajte da sačekamo, da vidimo kako će da bude. Da ne nagađamo sad kakav će njihov stav da bude. Izvinite. Kažete da rezolucija donosi tenzije i da je puna političkih kvalifikacija. Kako ste se lično vi na vladi tim povodom izjasnili i šta to najviše prema vašem mišljenju smeta u tome? Ovako kako sam vam i rekao. Tako sam se ja izjasnio. Da li je problem reč genocid? Da li je problem što genocid treba da bude proučavan u školama? Šta je najveći problem u deklaraciji? Odnosno rezoluciji. Jeste li je pažljivo pročitali? Jesam. Ima tu većih problema od toga. Ima tu većih problema od toga, a sem, nigde nisam video lepe reči ili teške reči o ljudskim tragedijama. Video sam pravno-političke kvalifikacije svuda. Da su ih dosledno proveli na osnovu odluke žalbenog veća i slučaja Krstić ili na osnovu presude Međunarodnog suda pravde, niko ne bi mogao da kaže ništa. Ali nisu. Nego su napravili mnogo širu priču u kojoj je ostavljen širok prostor za tumačenje ko je sve počinio genocid. Iako se u tim presudama jasno govori da Srbija nije počinila genocid, ovde te jasne odrednice nema. A da vam ne govorim o desetinama hiljada, ali strašno je da o tome uopšte govorim, silovanih žena, ljudi i dečaka. Desetinama hiljada silovanih dečaka. Da li to znači da tekst u jednom trenutku može postati prihvatljiv ukoliko dođe do nekakvog usaglašavanja? Ako dođe do velikih i značajnih promjena, mi smo spremni da o tome razgovaramo. Ali znate, ja nikada ne krijem svoj sud, svoj stav i nikada se ni za koga ne sakrivam. Ja sam ovako mislio kako je vlada donela odluku. Tako je mislio i predsednik Republike. I nije bilo da je neko bio, naravno uvek ćete da imate one koji, šta god neko da pošalje s polja, uvek će da prihvate, kao što ćete da imate one koji će a priori da kažu mi Srbi smo iberales, mi smo jedini dobri, a svi ostali ne valjaju. A takvi budala imate na svim stranama i u svim narodima, šta da radite. Hvala vama. Može ekonomije malo. Samo napred. Pomenuli ste u uvodnom izlaganju da očekujete povećanje plata i penzija. Juče Fiskalni savet kaže da ne treba sada žrtvu koja je načinjena brisati i da ćemo, ukoliko se to učini, vratiti deficit na nivo od kraja prošle godine. To je jedno pitanje. Drugo, čuli smo takođe da plaćamo za kamate 0,7% manje nego što plaća Grčka. Trenutno, da li ćemo novac ovaj iskoristiti da bi to pokrili i kako ćete reagovati na situaciju u Grčkoj? Mi imamo, naravno, i taj problem za vratom, ali želim da vam kažem prvo kao odgovor Fiskalnom savjetu. To su ljudi odgovorni, ali veoma strogi, njihove posade uvek kažu da su nezadovoljni visinom fiskalnog deficita. Ali da biste vi razumeli, naša ušteda na šestomesečnom nivou je u odnosu na ono što je bio plan 77 milijardi ili 630 miliona evra. Naša povećanja koja bi išla, bila bi u visini 100, 120, 130 miliona evra. Za to fiskalni prostor, ako se ne varam, Nenade, s lakoćom imamo. I pri tome toliki fiskalni prihod tek očekujemo od akcize za struju. Tako da mi imamo veoma širok fiskalni prostor. Imamo do sada najveću razliku u bruto domaćem PDV u junu mesecu. 2,5 milijarde nam je veći bruto domaći PDV u odnosu na jun 2014. godine. Međugodišnji rast industrijske proizvodnje već u aprilu počela da pada ta razlika. Od juna će to da ide dramatično na gore i zato očekujem, kao što sam rekao, i pozitivan rast već u ovoj godini uprkos merama fiskalne konsolidacije. Ono što za nas jeste problem i koji ja ne krijem nikada, to je nedostatak utrošenog novca na kapitalne investicije, što znači da mi kao država ne činimo dovoljno. Mi smo krivi za to što ne obezbeđujemo dovoljan rast za nekih najmanje 0,5%, jer to je ono čime smo mi svojim novcem mogli da utičemo. I
kada o tome govore ljudi iz Fiskalnog saveta, oni uvek govore o one-off paymentu, ali kada to pogledate, pa govorili ste to u januaru, govorili ste u februaru, pa ne možete i u junu da imate one-off payment. Dakle, prosto, ajde pogledajte i to, pa ćemo onda da razgovaramo. Mi ćemo u avgustu da krenemo u razgovore sa MMF-om, nećemo, gledat ćemo da ne ugrozimo program sa MMF-om, ali smatramo da bi nam i povećanje potrošnje i veće nada i zadovoljstvo naših građana značilo u ekonomskim reformama. Morat ćemo da radimo na daljim reformama u administrativnom sektoru i za sve to nam je uslov politička stabilnost i sve ovo pre toga o čemu sam govorio. Ima jedan interesantan podatak. Mi imamo povećanje, imamo rast turizma u Srbiji u prva četiri meseca 2015. godine. 9,3% je više turista u našoj zemlji, što 8,6% domaćih, 10,3% stranih turista u odnosu na vrlo dobro 2014. Međutim, ono što imamo, neko bi rekao da je to izvanredna vest, jer govori o olakšanju kod ljudi i ljudi vide da mi ne pratimo grčki scenariju, da kod nas nema nikakvih problema. Mi danas možemo sa lakoćom po najpovoljnijim kamatnim stopama u istoriji da se zadužujemo, nikakvih muka nemamo, s likvidnošću. Mislim da ukupno negde oko 1.300.000.000 imamo na našim računima. Dakle, mi možemo da ništa ne uzimamo. Mi uzimamo samo kad nam je najpovoljnije. Dakle, i zaduživaće se Srbija negde do 27-28 milijardi kada očekujemo da krenemo da spuštamo taj dug. To je kao što sam vam i obećao pre godinu dana do nivoa od 79-80% bruto domaćeg proizvoda, a onda ćemo krenuti da spuštamo dug i onda će naša deca i naši potomci moći da budu ponosni na rad i rezultat koji smo napravili. Ono što jeste problematično iz tog drugog ugla, a što je možda dobra vest zbog očekivanja i zbog toga što ljudi više troše, to je da smo u prvom kvartalu, u prvom tromesečju ove godine potrošili 20% više para na turizam u inostranstvu. Zato ću da se bacim ponovo na tu kampanju, samo da rešimo ove velike probleme oko očuvanja stabilnosti u regionu i u zemlji. Hvala, Crna, ja mislim, Jelena Crovina, Politika. A Politika. Dobar dan. Ovako, ja moram ipak malo da se vratim na rezoluciju, ako nije problem. Čuli smo da predsednik Nikolić namerava da sam zatraži ruski veto na ovu britansku rezoluciju, pa sam htela da vas pitam da li je to možda neka vrsta pritiska na vladu pre nego što ona zauzme zvaničan stav i da li ste uopšte razgovarali sa predsednikom na tu temu? Razgovarao sam sa predsednikom i juče i prekjuče i nemamo nikakvih pritisaka, zajednički radimo. Dobro. Šta mislite o ideji da gospodin Dodik podnese zahteva od Rusa zapravo veto? Da li bi to možda bila neka komotnija pozicija za Beograd? Ja nikada se nisam bavio komotnim pozicijama. To pitajte neke druge. To pitajte one koji govore kako nas iznenadio sneg u januaru. Nije nas iznenadio ni bukvalno ni metaforično. Ništa nas nije iznenadilo. Da vas podsjetim, čak u januaru smo imali najbolje očišćene ulice, bolje nego ikada. Što se tiče politike, ništa me nije iznenadilo, ovo sam vam nagoveštavao još pre dva meseca. Tako da, te gluposti koje razni ljudi komentarišu, pošto ne znaju šta da kažu, a pokazali su šta znaju u prethodnom periodu u našoj zemlji, razarajući i uništavajući, prosto nisam u stanju ni da komentarišu. Samo još jedno, izvinjam se. Da li mislite da ukoliko u ovakvom obliku bude usvojena rezolucija u Savetu bezbednosti, da li to znači, da li može da proizvede neku novu vrstu uslovljavanja za Srbiju kada je reč o njenom evropskom... Da, proizvela bi značajno teške političke i pravne posledice po Republiku Srbiju. Da, to je moje mišljenje. Žaklina Vitalović, Prva televizija. Ja ću se vratiti na vaš put u Srebrenicu. Vaše saginjanje glave u Srebrenici za žrtve Srebrenice zavisi definitivno od toga da li će Naser Orić biti pušten na slobodu. Zbog čega danima ne možemo da dobijemo jasnu informaciju da tražili smo ga, ako uzmemo u obzir ovo što ste nam pročitali? Zato što to rade, Žaklina, pravosudni organi. A naša zemlja nije u srednjem veku, pa da vam to saopštavljaju predsednici izvršne vlasti. Ja sam vam rekao šta mislim i šta je moja procena. I došao sam pred vas da vam najotvorenije pročitam o čemu se radi. I ništa vam po tom pitanju ne krijem. A ako od toga zavisi, ako od jednog čoveka zavisi, kako će narodi da žive, teško nama. Teško nama. Svima. I to je više, kako sam rekao, da se pogne glava iz poštovanja
i meni nije problem da to sa svojom glavom uradim, ali mi je problem da to uradim sa vašom glavom i da budem kriv da se vi sutra stidite zato što se Srbija nije ponašala časno i pošteno. Srbi su se uvek viteški ponašali u svakom ratu, u svim sukobima. Ovo ostaje jedna velika mrlja, ali na onima koji su to uradili, a ne sme da ostane na celom narodu. I neću da dozvolim i kao predsednik Vlade Republike Srbije da to ostane kao mrlja na celom narodu našem. Radio Slobodna Evropa, Ljudmila Cvetković. Gospodine Vučiću, kakav je vaš stav prema akciji 7000? Da li podržavate tu inicijativu? Nemam pojma o čemu se radi. Akcija 7000, to je predlog da se 7000 ljudi okupi ispred Skupštine Srbije, da legnu na onaj plato i da na taj način odaju počast žrtvama u Srebrenici. Sad sam se setio o čemu se radi. Ovo je demokratska zemlja, u ovoj zemlji svako može da radi šta želi i nemam ništa protiv toga. Ono što je moj posao, to je da radim na pomirenju Srba i Bošnjaka i da uverim Srbe da je to od ključnog značaja za Srbe i za Srbiju i da zamolim Bošnjake da razumeju da ovo govorim na najiskreniji način kao odgovoran čovek koji gleda u budućnost i koji razume i njihovu bol i njihov gnev i njihovu patnju, ali koji to isto razume i na srpskoj strani. Kao što ne mogu da razumem one koji nam spolja drže pridike, a nisu se nikada setili ni Jasenovca, ni Jadovna, niti bilo čega drugo, kad već o brojevima govore. Zato o njima neću ni da govorim, niti me oni zanimaju. Nek drugi trče po ambasadama da traže političke podrške, ja ću da tražim od naroda koji ovde treba da žive. I koji treba da razumeju šta je to što mi radimo. Jer znate, neće ovde da žive ni Englezi, ni Rusi, ni Amerikanci. Ovde ćemo da živimo mi Srbi i Bošnjaci. I mi treba da živimo zajedno. Ako to iko uopšte kod nas žele da razume. I na jednoj i na drugoj strani. Molim vas, BKT 1. Samo jedno pitanje. Sad vas ja ne vidim odakle. Izvinjavam se. Samo napred. U Bosni se trenutno spekuliše, kako nezvanično saznajemo, da ukoliko Orić ostane u pritvoru, postoji mogućnost otkazivanja i obeležavanja godišnjice. Što zapravo mislite o tome, da li je to uopšte moguće i vaš komentar? Pa ne bih to komentarisao uopšte. Ja ne mogu da razumem da od jednog čoveka zavisi da li će da se održava pomen ili 20-godišnjica nekog tako teškog i tako važnog događaja u istoriji jednog naroda, da prosto nisam ja taj koji o tome donosim odluku, na bilo koji način. Jelena Bučina, RTS. Da li biste mogli da prokomentarišete, ukoliko znate ili slutite, šta bi mogla da bude pozadina svih događaja o kojima sada govorimo, za koje ste rekli da imaju čudnu koincidenciju? Negde se u medijima je provlačeno i to da uoči dolaska Angela Merkel, da se na vas vrši pritisak da se Srbija distancira od Republike Srpske. Čini mi se da je i Ivo Visković nešto u tom pravcu govorio. Ima li to i kakve veze? Srbija poštuje i integritet i suverenitet Bosne i Hercegovine. Smatram da je odnos Srba i Bošnjaka, kao što je odnos Srba i Albanaca, kičma u budućnosti stabilnosti. Mislim da od zajedničkog života Srba i Bošnjaka zavisi hoćemo li postojati i hoćemo li imati normalan život i stabilnost. Isto tako vi znate da mi volimo Republiku Srpsku i to ne krijemo. Tako da je to za mene bespredmetno da odgovaram. Sa druge strane, morate da imate u vidu što ste mogli da vidite iz mog današnjeg izlaganja. Politika koju vodi vlada Srbije, politika koju ja vodim, je politika mira i stabilnosti za naš narod i za druge narode. A to nije politika dodvoravanja i služenja bilo čijim stranim interesima i na mene niko ne može da vrši tu vrstu pritiska. Prosto, pošto me vi dobro poznajete, vi mi pokažete tog koji je u stanju na mene da vrši pritisak. Umirao sam od smeha kad sam pročitao negde pre neki dan kako je jedan zvaničnik međunarodni vršio pritisak na mene, a on mučenik. Ajde da ništa dalje ne govorim. Kakvi crni pritisci. Gordana Filipović-Budak. Evo me. Dobar dan. Gordana, jel idemo na ekonomiju?
Da, idemo jedno pitanje za ekonomiju. Kako se Srbija spremila i šta ćete raditi ako dođe do bankrota Grčke? A druga, šta su teme o kojima ćete razgovarati sa Angelom Merkel? Hvala. Mi ćemo da ugostimo gospođu Merkel zajedno sa njenom kancelarijom. Moja kancelarija priprema posetu, priprema teme. To će biti sve važne teme i o kojima smo danas govorili. Plus ekonomija, naravno. Nadam se u većem obimu i volumenu. A ovo prvo pitanje je za nas teško i veoma ozbiljno, pošto ćemo i mi da osetimo probleme ukoliko do takvog neželjenog raspleta dođe. I stručni timovi će time da se bave koliko od sutra, a i sam ću time da se bavim od četvrtka sledeće nedelje kada završimo razgovor u Briselu. Iako se nadam da će do tada da se nekakvo rešenje pronađe. Jer bi to opet pogodilo Srbiju. Nema nikakve sumnje. Na različite načine. Biljana Blanuša, Međunarodni radio Srbije. Moje pitanje malo izlazi iz okvira ovih teških i vrlo potresnih tema, ali vas ja molim ako možete ipak da odgovorite. Zašto država se odriče svetskog servisa Međunarodnog radija Srbije koje 80 godina izveštava svet o dešavanjima u Srbiji? Takav servis imaju sve zemlje u regionu, u Evropskoj uniji. Zašto Srbija gasi program na 11 jezika kada je u okviru zakona o javnom informisanju postoji mogućnost takvog zakona? Zahvaljujem se. Ja sam se nadao da ćete nešto o košarci i futbolu kad ste rekli da je nešto što je van teških tema. Kao što ste videli, produžili smo taj rok na još 4 meseca. Pa zato što ja mislim da je najbolje da mi medije privatizujemo. Pa neka svaki gazda radi šta hoće i kako hoće. Da imamo tržište u medijskoj sferi. To je ono što mislim da je svetski standard, evropski standard. Niko se nije radovao o tome, upravo zato je vlada taj rok produžila do oktobra. Ali lagao bih vas kada bih vam rekao da mi ne želimo privatizaciju u medijskoj sferi. Pa svaki nam je gradonačelnik sliku svoju ljubim na svakom lokalnom državnom mediju koju plaćaju građani. I svaka je ta televizija u minusu po 10, 20, 30, 50, 100 miliona. Kao i radio stanice. I svuda imamo samo probleme. Ali evo, bit ću spreman da saslušam još jedan put zajedno sa Tasovcem i da vidimo šta možemo po tom pitanju da uradimo. Ali prosto naše je da napravimo zdravu ekonomiju, naše je da napravimo zdrave uslove za sve. Jer kada to izdržavamo, onda morate da kažete svim ovim ljudima ovde da od svakog od njih uzmemo neki dinar da bismo platili plate ljudima u Radio Jugoslavi ili Radio Srbije danas. Izvolite, ako imate još neko pitanje. Bojan Cvejić, Nemili za nas. Možete li nam u susret nastavku dijaloga s Prištinom reći šta se u ovom trenutku dešava sa kosovskom platformom? Da li ste o tome razgovarali sa predsjednikom Nikolićem? Razgovarali smo o kosovskim pregovorima, razgovarali smo o tome i mislim da ćemo sačekati svi završetak 23. i nastaviti razgovore po tom pitanju. Hvala vam i srećan rad svima. Koliko je važno, da li možete pojasnite koliko je važno... Ajde samo jedno pitanje. Da. Angela Merkel u ovom trenutku, pre svega u odnosu da su izgleda nikad bolji odnosi sa Nemačkom. Za nas je od velikog značaja i velika čast je za ovu zemlju što će gospođa Merkel da dođe 8. jula. Pre toga vidjet ću se sa Mateom Rencijem, pretpostavljam. Posle toga, dan posle toga sa Jean-Claude Junckerom. Ja mislim da je to važno ne samo za evropski put Srbije, mislim da je to važno za srpsku ekonomiju, mislim da je to važno za vladavinu prava u našoj zemlji. Mislim da to pokazuje da je ova zemlja poštovana. Mislim da to pokazuje da uspevamo da se držimo uprkos teškoj situaciji u regionu. Ne samo da budemo stup stabilnosti ili sidro stabilnosti, kako je to rekao Johannes Hahn, već da pokušamo i da sve naše obaveze ispunjavamo i uveren sam da će to biti i neka vrsta političke nagrade našom narodu za sve one teške mere koje smo mi preduzimali. Jer, podsjetit ću vas, primili su me gotovo svi skandinavski premijeri, što se nikada nije desilo u srpskoj istoriji, svi protestantski skandinavski premijeri koji posebno cene rad, marljivost, trud i to znaju mnogo više i mnogo bolje
da poštuju nego mnogi drugi, a to je zato što je Srbija jedina u jugoistočnoj Evropi koja je krenula putem teških ekonomskih mera i teških ekonomskih reformi. Još jedno samo pitanje. Recite mi, danas smo pričali o mnogim stvarima koje su vezane za zločine. Ali me interesuje još jedna stvar, a to je jedan zločin koji se dešava u našoj zemlji unazad nekoliko godina. To je ekonomski zločin koji smo mi preživjeli ovde sami od sebe, a ne od spoljnog faktora. Pre neki dan je uhapšen od istine državnih službenika u policiji. Pre nekoliko dana, odnosno juče je uhapšen ili prekjuče vrhovni sudija, sudija više suda. Ovih dana se završava istraga vezana za Fond za kapitalne investicije Vojvodine, gde eksplicitno se ukazuje da je bilo strahovitih zločina, milionske štete. Da li se nastaje sa politikom nulta tolerancija prema kriminalu i da li to... Naravno, dragi prijatelju, to se podrazumaju i vidjet ćete rezultate te politike u narednim danima. Hvala vam još jednom. Hvala.